od nas zavisi da li ćemo postati članica Evropske unije 2016. godine ili 2020. ili 2025. godine. To zavisi od naše administracije, naše vlade, od opšteg ambijenta u Srbiji. Zemlja koja pokazuje da ne poštuje evropske vrednosti, da ne poštuje ljudska prava, da ne poštuje ljudske slobode, da nema pravu tržišnu utakmicu, da zemlja koja ne pokazuje da svi imaju šanse od privrednih subjekata do građana, u njoj ona ne može postati članica Evropske unije. Zemlja koja pokazuje da je otvorena, da poštuje ljudska prava, da poštuje standarde Evropske unije, a na kraju to i dovodi do boljeg života svake porodice u našoj zemlji i veće perspektive za svako dete u našoj zemlji, takva zemlja može relativno brzo postati članica Evropske unije, ali ne može preskočiti normalne etape. Dakle, mi ne tražimo veštački proces ubrzavanja integracije, već tražimo da imamo šansu da kao i svi ispunimo uslove, ne tražimo da nam se skrati taj proces integracija, već želimo svo vreme pred nama da iskoristimo najbolji način da poboljšamo uslove života za ljude.